Najpre, samo da pojasnimo prosto građanima, pošto se dva važna događaja dešavaju u dva dana ovde u Sofiji. Danas je završen prvi, to je samit, kako ste rekli, dakle, EPP grupacije Evropske narodne partije i Zapadnog Balkana, a sutra je samit Evropska unija Zapadni Balkan. Dakle, predsednik Vučić nije samo kao predsednik države u ovoj poseti danas i na ovim sastancima, već i kao predsednik Srpske napredne stranke i ja nisam samo kao ministar za evropske integracije, već kao međunarodni sekretar Srpske napredne stranke iz razloga što smo mi pridružena članica Evropske narodne partije, a to je najveći stepen pridruživanja koji jedna država, odnosno stranka iz države koja nije članica Evropske unije, može da ima. U tom smislu mi već više od godinu i po dana učestvujemo ravnopravno na svim sastancima. Međutim, ovo je izuzetna prilika kad su samiti u pitanju da se upravo predsednik Vučić sa svim drugim liderima tih desnih partija, umereno desnih partija u Evropi, a to su, podsjetit ću, i kancelarka Merkel, i Mariano Rajoy, Viktor Orban, da ne govorim naravno o našim, naravno Sebastian Kurz, naravno i svi naši već poznati, da kažem, prijatelji i ličnosti iz evropskih institucija, i Johannes Hahn pripada toj grupaciji, i David McAllister koji je takođe bio, Donald Tusk, predsednik Juncker, dakle, sve su to, zaista ljudi koji u ovom trenutku i te partije koje u ovom trenutku bitno utiču na strukturiranje evropske politike, dakle na formulisanje evropske politike po raznim temama, pa između ostalog i tema Zapadnog Balkana, tema proširenja, tema na kraju krajeva i Srbije i naših, naravno, naše pozicije, dakle i u Evropi i kao zemlje kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Moram da kažem da je zaista izuzetno bilo jedno veliko interesovanje svih ovih lidera za susret sa predsednikom Vučićem. Nekoliko važnih bilaterala je organizovano i bit će još, čini mi se, tokom večeri. Što mislim da je jako važno, jer znate, biti za stolom sa svima koji donose političke odluke u Evropi danas, mislim da je od izuzetnog značaja ne samo za našu stranku, već kao vodeću stranku za našu zemlju. To je jedna dodatna platforma lobiranja i komunikacije koju mi možemo da koristimo za, da kažem, za plasiranje ne samo naših ideja i stavova, već da zaista možemo da tražimo i veće razumevanje za poziciju naše zemlje po važnim pitanjima, što je naravno predsednik Vučić i mi kao delegacija smo zaista i danas iskoristili. Mislim da je takođe izuzetno, i mislim da građani treba da znaju, zaista velika čast i zadovoljstvo kada vidite na koji način je delegacija Srbije i naše stranke tretirana ovde. I ja ću podsjetiti da smo mi zapravo jedina zemlja u regionu gde je na vlasti stranka iz dakle, EPP grupacije koja je pritom članica Evropske narodne partije. Zašto to naglašavam? Zato što je danas to zapravo činjenica da je Srpska napredna stranka ta koja ima najstabilniju međunarodnu poziciju sa utemeljenim i razgranatim međunarodnim kontaktima. Mi smo članica i Međunarodne demokratske unije koja okuplja stranke desnog centra iz celog sveta. Mislim da je važno da to građani znaju, jer to je veliki uspeh za našu državu, ne samo za stranku, i moram da kažem da je danas predsednik Vučić, naravno na tom zatvorenom delu sastanka sa svim ovim liderima koje sam već pobrojala, izneo pozicije Srbije vezano i za regionalne odnose, dakle u regionu Zapadnog Balkana, naše očekivanja na evropskom putu, očekivanje za veće razumevanje legitimnih interesa Srbije u procesu dijaloga Beograda i Prištine, predstavio naravno i naše pozicije. Tako da zaista mislim da je ovo zaista jedan važan dan koji prethodi još jednom važnom danu i susretu, dakle sutra kada je samit svih zemalja Evropske unije, nezavisno od partijske pripadnosti, već zaista šefova država i vlada Evropske unije sa predstavnicima Zapadnog Balkana. Pa, ja svakako sam uvek realistična i znate, ja sam međunarodni sekretar dugo i ja učestvujem na ovim sastancima već godinama u ime, naravno, naše stranke, naravno ne na nivou samita, već političkih skupština. Tako da, zaista otvoreno i iskreno mogu da kažem da postoji očekivanje da se Srbija, čini mi se, ubrza svoje reforme,
I znate kako, ja to ne doživljam uvek kao kritiku. Ja to doživljam kao očekivanje od onog koji je najsposobniji, pokazuje najveći stepen odgovornosti, najveće kapacitete i u tom smislu mi nekad naravno i prihvatamo tu vrstu, da kažem, podstreka da budemo još brži i još bolji i ja verujem da ćemo do kraja juna, mi smo, kako ste rekli, pripremili 5 pregovaračkih pozicija, ja ne verujem da ćemo svih 5 i možda i nije realno iz više razloga, ali očekujem da ćemo sigurno 2 ili 3 poglavlja otvoriti i radimo intenzivno na tome, zaista i ove prilike koristimo, jer to je ono što u ovoj fazi pokazuje i stabilnost i reformi i ono što građani očekuju, obećanja na kraju koja smo dali, da ćemo reformisati zemlju, ali naravno to podiže i međunarodni ugled naše zemlje i ja mislim da niko ne treba da potceni značaj imidža i kontakata u međunarodnim odnosima. To je nešto što Srbija dugo, ja bih rekla, nije na ovaj način imala i zaista mislim da zbog toga možemo da budemo ne samo zadovoljni, već da nam je to podstrek da i dalje zaista zadržimo ovu poziciju i napredujemo sve više.